я туда. Neću bre budalo, ako se zubi. Vi šta je žena, dole se šako kikirikija, to je žena. Šina. Što radiš to? Tučem. Dobro, izvini. Zvini. Druže, ja imam fobiju od ovoga. Sunce ti jebem, vidi ove, ova udarajka se zajebavaš. Beži bre, djavole. Ti si zdrav danas na mene. Uj, posle mi kažu što neću da imam djevojku. Ne želim. Ne pada mi na pamet, druže. Zamisli za jebancije kad ovako udara. Ja, majko, majko. Da, tako ti, aj, skloni se tamo. Neću. Molim te. Neću. To udaraj sa ove što si našla, kako si navikla te više mene, to je stvari ne interesuju. Je li tako? Normalno. Nize bancije, fobiju imam od toga. Jo, vidjel ti ona mene udara kao... Evo, Strašno, majke. Evo, izvoliš. Ne znam odakle ti pada na pamet da me udaraš. Zato, tako tebi pada na pamet da mi se dereš danas. Kada da ti se derem? Drao si se zbog veša. To je bila šala, to se znao. To je šala, pa i ova je šala. Udaranje, jel? Jeste. Ja se šalim. Nemojte mi se šaliti tako. Sa udaranjem, to, ovako, onako. Te stvari, razumiješ, to za mene nije šala. A to kad se ti dereš, jeste. E, kad nisa se drao, ti... Jesi drao si se, ja ti odlično znaš da to nije bilo dranje. Jeste, bilo je dranje. Jeste. Što me ne ostaviš? Eto, dobro. Molim? Eto ti. Crkni tamo sam. Ode za Vidje li ti ona udara, druže, ova, zamisli da se, Ajde. Gde si, bre? Jesi našao išta?